možemo da uđemo. Ovo dvojica niste normalni. Ne palice. Eno je pujica. Tetka, samo da objasni. Šta da one sve da imate? Pa ne, gdje smo da se pomirimo. Nema pomirenja! Ali doneli smo bunde u znak pomirenja. Evo. Daj da probam. Vidite, kako firmi. Svaka košta po par soba evra minimum. Kamen je nas častio, kako se čini? Ola, on te stoji, tetka. Bravo, jel nam oprašteno? Oprašteno, suđe. Dođi da te poljubim. Osta, navučit ćeš infekciju, znaš šta radi u kupatilu? Ne lupaj stoko! Ovo si ti prošao! Vidi, sve su me račinu! A se dešao? Uva stoka zbog Malbora! Kaka Malbora? Ove što na kameni uvalio! A nije već uvičio iz Bugre, otkud znaš? A on već cijela dana pokušava da voli neku šabar. Znao si, čubre! Šimnitire! Što mi ste pitali? Kiri, pa. Da li ti nešto znaš o češkom savremenom pozorištu? Znam, a šta te tačno zanima? Ko će ti više dati? Pa mislila sam vas. Imam smisla za te stvari. Ima nekad imao band, rock band, Natalija Rock. Oni najbolje pišu za narodnjake. O, vidi vas, otko ti tako rado. Ja sam imao neku obavezu pa me zamolila da malo odvedem odvesti. Divno, viš kako se vas je promenio ozbiljno. Znači, jesu je najgore probi sve da napravi čuvaj. Vidite vi šta sam ja propuštao sve ove godine. Ajde, vas sam s nama popiš kafić, evo ti moja, ali nemoj na prazan stomak, uzmi badem. Srce si, tetka, tamo toliko vremena ima. Slušaj, vas, Kameni nam je u teškom problemu, moramo da mu pomognemo. Ma nemoj nešto ozbiljno. Vrlo ozbiljna situacija, hitno mu treba tekst za miru. Ono ljubavna pesmica, ali ništa pretenciozno, nego ono sunce, sija, trava, reka i tako to, ništa vulgarno da bude. Mnogo se potresa, Mira mu peva vulgarne pesme. Kakve ja veze imam s tim? Pa ti si čovjek ljubavničkog iskustva, hedonista, gurman, kafanske te i muzikala. Što je to za tebe, dve strofice, refren? Ja da pišem za lepu Miru. Da pomognemo Kamenom, ko će ako nećeš ti? Kad pre tebi šta pričati? Vasa da pišete za narodnjake. Nisu to vaso više narodnjaci, to sad više liči na pop nego folk. Ma ne dolazi, obzir ni mrtav. O, kakav si. Tetka, ja sad imam druge prioritete, da vaspitavam dete, da ja ti nađem stan. Plaća 300 evra za neki golubarnik koji prokišnja. Ma nemoj, 300 evra. Tako je, Kamene će se snaći punje ko brod. On možda plati ministru kulture da mu piše tekst. Naravno, on će se snaći, samo da li će se ti snaći? Pa ja sam mislio da Jasna i Andrej za prvo vrijeme budu kod nas. Šta, ona fuksija, ona kopila, samo preko mene mrtve. Tetka. Za srce si me ujela. Pa stani, Vaso, vidi ga, pa nije tako mislila, šalila se, znaš je, vrati se. Ti što si diplomata? Boli me dupe, smislit ćemo nešto. Boli mi dupe. Stvari su ti na krevetu, Pavle, obuci se, za 5 minuta dolazim u kontrolu. Dobro. Kako kontrolu? Znam kako. Haj, mazi, pik, mazi. Dobar dan, Miki, vi ste? Na vezi Ana Popović i Đorđević online. Zovem vas po preporuci gospodina Petrovića da zakažemo zajednički brief. Yes? Oh, pa meni bi najviše odgovaralo ako može sutra oko 6 popodne. 6 PM tomorrow, yes? Okay. Naravno, poneću svoju biografiju, pa na... CV! CV. CV, okej? Okej. Ništa, vidimo se onda u Diners klubu, 6 PM. Bye! Kaka sam bila? Pa usrala si s tom biografijom, ko danas govori biografija, svi govore CV. Ništa ću sada radim. Moraš opasno se ne montiraš. Tombela neže, čine vjedra, pa se svaru. Ovoj suđe mogu bude malo pečeniji. Ako ti se ne sviđa, pljuni pa ostavi. A ti mala, što ne jedeš? Ja tebe liču na pomijeru, pa da jedem vaše ostatke. Što baš je ukusno. Gospođa Natalija, htio bi nešto da vas zamolim. Ajde. Meni peti suspenzija od 6 mjeseci zbog prolaska kroz Stevenu. I zbog alkohola u Ferrari. Pošto bi se to odrazilo na kućni budžet, pitam se da bi mogli da pozovete vaše prijatelje u Ljermontovi da mi oproste kaznu. Ne pada mi na pamet. Čekaj, dešu. Gospođa Natalija, ako to ne uradite, mi nećemo moći da prezivamo zimu. Ti nećeš, a meni će cilje da obezbedi uslove za život dostojan čovjek. E, sad mi te stvarno dostojan. Čekaj, dušo moj. I da čutiš, taj cilje tek što se pojavio, već mi ga je preko glave. Cilje, pa cilje, pa cilje, ko da je cilje Bog. Došao posle 30 godina, kupio ti ceću, delio 2-3 komplimenta i ti odlepila ko šiparic. Treba da se, dušo, navikavaš, jer cilje je naš novi ukućanin. Šta si rekla? Dobila si tatu, treba da častiš. Znači, podgrijali ste Sara.
Da, treba da prihvatiš novo nastalu situaciju, jer znaš kako kaže Duško Dugouško. Ako ne možeš da pobediš, pridružujem se.